Predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić izjavio je da se neće kandidovati za predsednika, ali da ne može ni da dozvoli da njegova stranka propadne, napomenuvši da SPS ulazi u nešto što nije dobro za njihov rejting i da se žrtvuju da bi imali zajedničkog predsedničkog kandidata. On je rekao da bi Srpska napredna stranka njegovo kandidovanje shvatila kao direktno suprotstavljanje Vučiću i da se u stranci još uvek razmatra da li je bolje izaći na zajedničku listu sa Srpskom naprednom strankom ili na dve odvojene liste. Šta misli, da li će SPS na narednim izborima nastupiti zajedno sa naprednjacima ili samostalno i šta bi za socijaliste bilo bolje, odnosno u kom slučaju bi ostvarili bolje rezultate na aprilskim izborima, pitali smo politikologa Cvjetina Milivojevića. Poslednji rezultati izbora ovih 2021. godine su pokazali da bez SPS-a i te koalicije sa Jedinstvenom Srbijom, bez problema Srpska napredna stranka može da porima vlast. Tako će, ako izbori budu pod ovakvim izbornim uslovima, tako će ostati i nadalje. Prema tome, u ovom trenutku, ja mislim da Dačić uopšte nije adresa. Dakle, Vučić će odlučiti hoće li Dačić biti na listi sa SPS na njegovu ili će ići sam. Ali mislim da se Dačić ne može radovati da ide sam. Jer, nažalost, oni imaju strahovit pad rejtinga, oni na prošlim beogradskim izborima su jedva prešli cenzus. Govorimo o toj koaliciji SPS i Jedinstvena Srbija. Predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić i predsednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma potpisali su sporazum o saradnji. Time je predviđeno da će te stranke zajednički nastupati na predstojećim predsedničkim, parlamentarnim i lokalnim izborima. Stranke su saglasne da koalicija treba da ima zajedničkog kandidata ili da pruži podršku zajedničkom kandidatu vladajuće koalicije na predsedničkim izborima. Saglasne su i o zajedničkom nastupu na parlamentarnim izborima, a učešće na njima može biti i u okviru zajedničke liste vladajuće koalicije, o čemu će odluku doneti organi stranaka.